Jer on treba, slaba je ova... E, nema. Da, ja? Ne. Šupljina. On treba izvušt rupe zbog perforacije zvuka. Aha. Znači, dobile... mali, ali neće moraš vino da... Ja otiću u ovoj i reću mu šta sam sve rekao i narušio. Nemoj ga rušit, dobro. Nemoj ga rušit, nije čovjek izvušio zbog ove rupe. Nije smi, ali sad se osjeti potreba da treba. Može on, može se začepiti ta rupa pozadnje. Ne mora se začepiti, može se izbušiti ovdje i onda ja. Dobiju. Odiša,